Radnički u sjajnoj formi, u finišu prvog dela prvenstva, delo je kao kaznena ekspedicija. U nedelju će u Nišu odmeriti snage sa car Konstantinom. Biće to najozbiljniji ispit posle gostovanja u Varvarinu. Jako ozbiljan rival, ekipa koja je tokom prvenstva u stvari formirala tu ekipu sa jednom koliko dva ili tri povratnika sa Islanda, kao što je nama Stojković stigao sad početkom oktobra, tako su oni dobili 2-3 pojačanja tamo. Ne sjajan start te ekipe, bar ono što sam pratio, međutim kako je odmicao i taj prelazni rok došao sad sa tim igračima, napravili jednu ekipu za svako uvažavanje. Međutim, to nešto ne menja mnogo naše ambicije, one su stalno iste i to stalno ponavljam. Sad sigurno je da je to ekipa koja zaslužuje respekt, rekao sam, i koja je po onome što posjeduje igračkom kvalitetu sigurno najteži protivnik za nas, bar od kad sam ja ovde. Igramo na njihovom terenu, ali opet mislim da ako mi budemo na nivou od prošlih utakmica, pogotovo ove zadnje, da ćemo se mi pitati da imamo šta da pokažemo i sigurno da imamo jasan cilj, a to su 3 boda. Svi igrači Radničkog su zdravi i spremni za nedeljni meč. Jedan od stubova odbrane, Stefan Marković, ističe da Carići imaju odličan tim. Kako je rođen u Nišu, ovaj meč za njega ima posebnu draž. Čeka nas teška utakmica u nedelju protiv popularnih Carića. Imaju dobru ekipu, spoj mladosti i iskustva, ali mi imamo naš cilj, a to je 3 boda i nadam se da ćemo ostvariti, da ćemo ući maksimalnu utakmicu kao i do sada prethodnih i da ćemo se mi pitati ako gostujemo Carićima. Imaš taj poseban izazov, igraš praktično protiv svojih pred Nišlijama i to da prokomentarišemo 6 kola bez primljenog gola, želimo da se to nastavi i u Nišu. Pa dobro, da, bukvalno ispred zgrade igram, što bi se reklo, ali to je samo motiv više da pružim bolju partiju i da doprinesem da nastavimo niz neprimljenih golova kao i pobjede. Utakmica 13. kola Srpske ligi Istok, Car Konstantin Radnički, igra se u nedelju u Nišu u jutarnjem terminu od 11 sati.